Ja, das wäre was für er, der war immer genug an der Präsidentin. Das ist doch wohl aber noch mal. Ja, ja, mislim da li me da je para skeva. Ali mene zanima što ti misliš na koje te emoze. Ali ima isto. A mene može se desiti. Ali isto neko ko se nije spotakao na moj kurac samo tako. Nego je već u godinu. Ne, to se desila emoze. Ima se la izlazila. Pa ti pitu, svi znamo da ti Dalila voljela, pa da va najbolje. Ne, ne, ja tek sad znam kad vidim kakva je ljubav. Nemoj pri zoru. Oni stali s njega prema tebi, da je mene Dalila voljela, to mogla i ja Dalila. Kada vidim, kada što je Lombar kaže, nemam emociju, prijavo mi, nemam, napravio sam sranje, pokušao sam to. Ali pričat ćemo stavljiv nastavku noći. Ti vodiš pozan. Mi ne želi da pokušavamo se, pa ćemo preći na najbolje. Nemam to ova sve što imam. Tako da to je to. Rekla, kazala, ostavi za nekog drugog. Ma ja, nemam to ova sve. Znači, o čemu ja pričam, priča, ostavi za nekog drugog. Hvala Miljana, možda. Dobro večer, poštovani, sada ćemo dobro večer Darko tebi. O Anđelu je to znao Filip i kada je ušao ovde, dok je bila sa Zvezdom, niko nije smao reći da je kaže. Ja nisam bio dobar, Miljana, sam. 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 A sada svi ustaju zato što nema zaštitu i nema ko da je odbrani, pa izmišljaju priče. Da li bi smeli, na primjer, da su čuli nešto o Ani, ne kažem žena je super korektna, to je primjer, da li bi smeli da uđe što kažem kuo sam, ne bi, jer bi sedeli kao priče. E, ja želim da dodam, molim te, samo da li onako, ovaj Filip koji je Zvezdanu prije 20 dana kad su bili zajedno tu govorio, ja bih ovu djevojku za svog brata kakva je oženio, a ne za tebe Zvezdane. Tako da hvala lepo. Ali to što se zna ne govori od jedna delika za zna. Svi koji govori da je ovo, nešto neko da mu kaže, svi pozivate na kuću i na nešto što ne valja. Jer, tako se ljudi ljudima u udara na komplekse, tako kako drugima, tako i meni, i to je tako pederske fora da je to... To je čista istina, Zvezda, ne? Nema veze sa tim. I ti si svestan tog, reč niko nije smeo da i kaže dok je bila sa tobom. To nisi samo ti rekla, to su rekli svi 300 puta. Jer apsolutno svaki put to kad kažeš, e sada, znaš, ona nema... Ovde jeste, svi da kažete svoje mišljenje, imaš mišljenje da kažeš. A ovo sam ti rekao, davno se sve kaže... Pa onda nemoj da pričam, kuće da ja nemoj mišljenje da sam ih razvojio. Jer hoćete da se ugasem i da nam kuće ili da pričam isti? Svako neka ovde priča svoje mišljenje. Ne, pa neće, ovo sam ne kuće, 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 A? Kako bih ja postavila sve ove pičketine jebevih usta smrdljiva. Ovamo ćute, drkaju kurčeve, a ne sam da kažu... Hoćeš u pub dole kod Mikice, hladno je napolje. Ne, hoću da pušem. A čekaj da donesem jaknu. Idem da uzmem onu krem jaknu. Sad napolje Anđelu, a dok je bila sa Zvezdanom, dizali je u nebesa, vrat. Da, niko tad reč nije rekao. Ništa je čuo, ništa... A o Ani da su čuli, da li bi pričali sad? Pričali bi kurac. Ovo smo mačke i ja lomili malo pre, znaš? Gledajte sad. Da, ovako. Ledeno čudovište smo terali. Čuvaj mi da uzmem jaknu. Ajde. Pičketi me sve jedna do druge. A o Ani da su čuli ne bi smeli reč da kažu. Thank you.
pričaš ili ne? Niko ništa nije rekao. Ovi ljudi su samo klimali glavom i poštovali je. A sad, od kako nije sa Zvezdanom, ovi ljudi sebi daju za pravo da ustaju i pričaju reka kazala, razumeš? A Zvezdanu ništa, jer su pičketine, razumeš? A svi po kući komentarišu... I toliko sam se iznervirala, sve ide tačno. Što nisi rekao kad je bila sa Zvezdanom? Ali znaš šta komentarišu svi po kući? Većina. Koliko mene nepravda izvedi iz takta, pogledi. Da. A pričaju da je on sad izrevoltiran zato što ona napolju nije htjela da bude sa njim. Sedi. Nije htjela da bude sa njim. Imaš upaljač? Nemam. Uzela me ga majka. Jel ima to drugi? I verujem da nije htjela da bude sa njim. Ko bi bio sa ovom bitangom koji ne poštuje žene? Drug da, ovako, ništa više od toga. Poštovao, svako je rekao sve najgore. Bio s njom? I bio s njom, da. I s kojom nije bio. Šta je sve rekao za Aleks kad je raskinuo za Aleks? Za Aleks je rekao sve najgore, ali nije? Za svaku. Pozno. I za Dalilu, i oca psovo, i majku, i ženu mrzac. Juče moju majku napada. Ti je ovo, ti je ona, ti nisi srećna. Da si čula? Tvoja porodica. Ne čini te ćerke srećno. Da se sjećaš? Nego samo Željko. Ne stoji. Posle ovoliko godina nisam ni ja sasvim normalna. Šta si ti? Pa vidi sebe, pa komentariš i drugog da li normalan ili ne. Izvini psihijatru, nisam te prepoznala. Nisam te pratila. Da se sjećaš kad sam rekao da su doktori ušli u zadrugu? Da, bre, to su specijalisti, nisu doktori. Oni specijalizovali psihologiju. Pa ušli ovde. Ne vidi ispred sebe gredu, a ispred drugog vide Slanku. Jeste? Da! Uzela sam ti upaljač jer si uzela moj! Gde ti je jakna? Unutra. Što ideš bez jakne? Pa nema veze. A kad je počeo da priča, kad je Marija rekla da su Tijana i Jana super i sve, kaže... Ne može to bude super ako je bilo s čovjekom koji je... Da. A da Zvezdan opet bude s njom, Miša bi krutali. Muk. Nego bi samo glavom ovako. S kojim muškaracom se posvađa car, s pecom i necom. Hvata na vipku i galanu i opasan je moj glupi frajer. Ali pojenta je što on priča jedno te isto. On sad priča 40 minuta, vrte auto na vrečki tablet. Ja ne znam što voditelji ne kažu sebi. Rekao se šta si imao sedi. A kako si iznervirao kad nije reklame? Juče praktički je bilo. Ne, nego nervira me. Ustani i svejedno isto okreće u krug. I nikomu ne kaže sedi. Što bih i prokomentarisala nešto ode mi misao. Pa mu Maja fali u temi. Pa se nastavlja s njom, a ne razmišlja kako se Aleksandra osjeća, jer samim tim je Aleksandra upetila u konflikt sa Majom, da je Maja izgovora kurvu Bujanovačka, ovo si radila, dečko ti je rekao ovo, iskuliraš? Znaš šta je bilo pre neki dan? Nego... Pre neki dan on sedi na stolu ruča, Maja, ja i... Ko još sedeo na garnituri Sivoj? Ničim izazvom počeo se svađa sa Majom. Reč mu jednu nije dobacila. A posle mu je krimđava. A znaš šta je posle sve rekao Maja? Samo da bi mu pričao neko. Jer ludi je što mene ide i dalje za njim, što ne razvija, što se ne ponaša ovde kao dvorska luda, nego što je to presekla i on ludi zbog toga. I sad, na sve načine, želi da je pecni ili ako neko prokomentareša da se uhvati za to kao pijan plota, da bi napadao nju i da bi ona, znajući kako je Maja vređala Aleksandra. Aleksandra sedi i gleda u vod. Svoju devojku samim tim dovodiš u neprijatnu situaciju. Ako ti je toliko stalo da svoje devojke iskuliraju Maju Marinković. Jednu Maju Marinković za koju kažeš da ti ništa ne znači. Ovde pred emisiju treba da popijaš bromazepam da bi mogao da sedeš mirno i slušaš ove gluposti i ovu nepravdu. Je ovo mangupisanje?
na devojkama kad nisu u vezi. A kad su u vezi, onda sa Zvezdanom, onda rečniko. Pičke, komentarišite i Zvezdana, 80% je krivo, 85%, pa i Anđel. Ali nemojte pičke ako ne komentarišete Zvezdana ni Anđel, onda sedite, budite pičke do kraja i ćutite. Pa dok su bili zajedno, sve su bili hvalospevi Anđel. Mudrenje velike. Iako se sećam, on je opravdavao njihov odnos. Kako su prestale emocije, kako Anđela ništa nije kriva, kako... Sećaš kad je ušao? Pa kad je ušla Ana, trebaš da budeš Ana Svjesna. Treba ti ni jedna ni druga, pogotovo ova mala. Jer ona sigurno sve svoje stvari Dinamo tamo. Ono je džak neki, da vidio sam, džak crni je donao, da. Veliki. Da. Ogroman. Crni džak. Ogroman. Nisam vidio sa koliki crni džak vezan ovako. Ajde, idemo da se ispošljaš, ajde unutra. Hoćeš jednu da ispošljam. Si mogla da otpaš, mogla da se odmiriš? Ma, jesu. Ja, ono, kad se završio radio, Marija je bila gore, slušali smo radio. Ja ostao na garnituru i on kaže, kuva.